Moram i tebi da kažem, malo pre sam rekao Miliću, ja dugo godina radim te prenose utakmica, da si me nasekirao poslednji put i onaj meč protiv Timočina i Snjaževca ćemo pamtiti po tebi. Ja sam tako i napisao i drago mi je što si ovde. Pa znate kako, ta utakmica je bila na sve ili ništa za nas i na sve ili ništa za Pirot, tako da su oni morali kad tada daju taj gol, celu utakmicu su napadali i na kraju su i dali taj gol, zasluženo naravno. Ali si ti branio fenomenalno. Pa dobro, dosta se ispromašivalo, ušao sam dobro u meč, jako, kao što smo ih hteli, cela ekipa i ja, krenulo me je lepo i tako se i nastavilo do kraja. Samo, eto, tada je bilo malo razno za nas što smo primili gol i srećan. I ti si kao i mlađi kolega Niški golman. Pa da, ja sam iz Knjaževca, tamo sam bio, trenirao sam u Radnički godinu dana i sad sam eto došao tu da pomognem Pirotu za taj cilj da uđem u prvu ligu i to je to. Kada su te zvali iz Pirota, šta si prvo pomislio? Jesi odmah reagao na prvu loptu, da idem ili? Pa došao sam odmah, oni su me zvali, kontaktirali su me, rekli su za 2-3 dana da ću se čujemo ponovo, da dođem tu nekoliko dana da probam i onda ćemo da se dogovaramo ako budemo zadovoljni jedni i drugi. I onda smo, došao sam tu, probao sam, oni su bili zadovoljni i dogovorili smo se na obostrane. Ti si zadovoljan? Da, ja sam prezadovoljan. Pitam i tebe kao i njega, si očekivao ovakav rad, ovde se dobro radi? Da, očekivao sam, znam Perketa dobro, čuo sam se s njim, sve mi je najbolje ispričao o Pirotu i tako da sam obiručki prihvatio taj poziv. I za mene je dobro da napredujem, dobro se radi i za klub. Atmosfera u slačionici, u gradu. Atmosfera je super, svi su tu na okupu, bodrimo se i tako to. Sutra imamo prvu proveru. Da, sutra je prva provera, pa očekujemo zanimljivu utakmicu i da bolje pobedi, naravno. Dobro, ja te želim da svuda braniš kao što si branio protiv Radničkog ovde u Pirotu. Hvala vam takođe. Srećno. Takođe.